video, danas ćemo raditi vlog sa Repnezom, Stefan Carom 1, 2, 3 i sa Luka Furivo. Ovdje neko... Pantalone! Pantalone, majke ti! Ljudi, pantalone! Ovo je mnogo creepy, ovo nije creepy, samo Samo, ovo snimamo posle škole. Samo da Ljudi, bilo bi još jeste se došli tamo. Kao što vidite, nema ništa. Ljudi, pogledajte ovdje. Ej, ljudi, razdvojite se, razdvojimo se. Hajde, pogledamo s terase. Kao što ljudi vidite, i tamo ima neka napuštena kuća. Kao? Ne, čekaj, pogledajte ljudi, imam rupu. To ću ovdje Ja sam jednom tu pišao. Ostalo sam još do boga. Milane, pogledaj tamo s njim. Ja se plašim da nekako... Ajde, ne siđem polako. Nemoj muka. Evo, idi. Pa, bilo je nekako creepy i ona bicikla je bila creepy.